Çıkan tedavisi tamam. Baci se ptica madole, ako kiše padaju, baci se po terasu da im hrana ne kisne. Ako je sad sunčano, ko današnji da, onda im se baci tu da vide. Vide oni svako, oni imaju osjećanje, ja njih hranim već 20 godina, ja ne vidim zašto. Potasni, udarite malo da... To je njima ipak, one znaju da si tu i onda se još jednom pomolim Bogu tu napolju. Pravcu istoka, naravno, gledajte istok, da se sunce rađa. Da se sunce sve gore rađa. Hvala ti Bože svaku sekundu života koje si mi da. I tada ima lepog cveća. Iako je bila suša, ono je preživalo. Vidite, tako da nama ni suša ne može ništa. Ovo su limunovi. Vidite, to su limunovi. To je moja kerušica kaća. To je ruski. Ruski terijer, specijalna vrsta, vidite cveće, ne možemo ništa, brate, mili, vidite badem, ne može, brate, ništa nama suša. Zašto? Ne da, dragi Bog, ne da, dragi Bog, sve to što su Nemci zamislili da tebi bude super, Evropskoj uniji super, a nama loša, da bi mi kazali, jao, dajte nam Uniju, mi ne možemo bez Unije, to su trikovi za mamu, decu. Da šta će nama Evropska unija dati? Ovo. Ali našoj djeci, nažalost. Samo vi tršte u Evropsku uniju. Pa ćete vidjeti šta će se banana jesti. Ne, ovo i to je to figurativno. Znam se kakvi banana. Izživljavat će se maksimalno na vama. Tako, to je jedno jutro. Znači, oče naš nisam teo naglas, ja sam oče naše naglas od svetog mesta obavio. Imate na mom kanalu, pronađite. Pa vidite kako se to obavlja. Znači naši, ovo su poznate slike Majke Božije, crkve gdje sam ja kršten u mojoj 10. godini. Gornja crkva, 570 godina stara. I ovo su, znači, pokloni određeni. Ovo je moja slika, Matuljska. Ovo sam jako gosu, sad nema. Ovo je grožđe, inače samorodilo grožđe. Samo rodio, bez špricanja, bez ičanja. Eto, toliko. To je dragi Bog ostavio. Toliko suši. Toliko suši. I to je muzički stub. Ovo je muzički stub je moja žena pokojnog oca penzije čuvala i kupila. Ovom setu sam ja kupio u Beogradu. Pala je pa treba neki kontakt da se popravi. Ove zvučnike sam ručno pravio. I to lampu, to sam kupio u Crnoj Gori, to je inače iz Italije. To me se naće Srbiji, naćete tu neke visine, to će vam oterati. Ovo je plaćeno 80 maraka, kao sad recimo 170 maraka, evo. Tu menja 4 boje i osvežava prostor ta lampa. Treba da je tapaciram dole da ne bude bučno. I imam takve dvije lampe, znači... A vidite, još jedna. Ja sam to uzio da bude ono, znate, spera, krevet. Ovaj krevet sam dobio jednog kockara iz Eternika. To mi je dao, bio je krevet 900 eura, on mi je dao za 400. Upola cene, 370 eura mi je dao. Tad kad sam ja prodavao antene 2000. godine u Crnogoru, sam prodavao antene tamo u tržište da ima para. Nikad robu ne plasirajte na tržište da nema para. E, kad sam ja posle prestao da radim zdravstveno, oboleo na stomak i na... živce, ja sam jednostavno počeo na internetu malo da jače gledam da ima posla, ali u suštini ja sam zaključio na internetu oni samo daju posao svojim pedofilima, znači svojim grupacijama. Neće oni da vam daju posao ako ste vi iz Srbije, oni hoće prvo da vas natrče, potpišete da ste član Evropske unije, pa kad vi potpišete robiju, članstvo za robiju u Evropskoj uniji, oni će reći, evo, ovaj će sada nama da daje kožu. Ugulit ćemo mu i kožu sa leđa. Eto, toliko u Evropskoj uniji i njihovim planovima. Pogledajte malo lekcije što Evropska unija nudi na srpskom, na engleskom, pa vidite da li je to baš tako kako nama, naši političari, kroz bajke vode. Ja imam 3 Windows, zašto 3 Windows? Zato što toliko o kvalitetnoj brzini Telkoma i Telekomu interneta pun je virusa i hakera. Hrvatskih i nemačkih hakera i domaćih izdajica.
Znači, ovo je struktura noćna. Zato što ja noću ponekad ostanu pa radim. Ovo je mobilno sam za pleno. Nisam dao, to je švedski, to u Švedskoj bataju. To je 1 euro tamo. Ovo je poklon jedna mala koja je Vukovac. Inspiracija je bila moja knjižica, puna pesica. A njenom bratu nije, njen brat je razmažan, bez obraza, onda on neće da je Vukovac. A ona je, hvala Bogu, je već peti razvila, sam je već Vukovac. I čak trenirao od Bogu. Što je pozitivno, znači, pozitivno uticati na mlađe naraštaje. Zapleno sam ga zato što mi nije vraćeno 10 eura pozajmica. Znači, pozajmiš nekom, ne vratiti, zapleniš i to je to. E, vidite. Ovdje lepo kaže, u indijanskim zapovestima, kaže da je indijansko manje, znači, pripremi duh za veliki, pripremi svoj duh za veliki duh, pokaži resve za svoje pratioce, znači, tu ima jedna od, neću vam ja sad čitati svih 10, brate mili, pogledajte malo na internetu, pišite u Google indijanske 10 zapovesti, pročitajte i prevedite na srpski, da vam ja sad to ne. Tu ima jednostavno da se deca, znači, dobro ostavi za decu i pokaže deci pravi put. Znači, jednostavno, ništa različito od toga što tumači Srpska pravoslavna crkva koja je kriminalizovana 90%. Znači, voze džipove, decu školu u najskupnim školama, uđite im u kuću, sve im je od zlata. Vera u Boga im je najvanja vera. Oni što veruju Boga, ne do Boža niko tako da veruje Boga. Pravi vernici, to su monasi, na Svetoj Gori monasi, u Škogorskoj Svetoj Gori i na Koviljskim manastirima, svim manastirima Srbije i Rusije su pravi vjernici. Popovi to ne, doti Bože, ne bi ništa, no comment. Znači, tu ne sablja, tu trebaju tri sablje. Među popovima se sprovedu, da bi pravoslavlje bilo pravoslavlje. Znači, pod broj jedan, ne krste kako treba, žure, mobilni telefoni, džipovi, brze komunikacije, hoće da se unijate, znači žure, dete ne potapaju u vodu tri puta, ne ishovaraju do kraja sve te reči. Znači prave greh. Ko svesno ispred Boga, ima tamo, doći će vam lažni proroci, lažni. Znači sve to lepo piše u starim knjigama. Šta su lažni proroci? Po meni su popovi lažni proroci. Pravoslavni popovi. Veoma, veoma lažni. Jedno pričaju u istim kući da vidite kako živi šta ručaju. I da li oni imaju socijalno 2000. Zato su liko popojima. Bože, oprosti, čast je suzeci. Ovite dve moje mačke za ozove poze. Tu gore je bila i treća. Ona je bila sestra od ove njive. Se zajedno molila Mimi i Medena. Medena je bila interesantna. Mršala je stano bila. I Medena je uvek meni ujutru kad se budim tu ležala na kuku. Znači, lečila mi je taj... Ja imam šuljeve, znate, imam problema s stomakom, zbog sedenja, zbog nekretanja, nema jednostavno ova desna noga, isto imam probleme, to sam iz vojske, pod tački 101 sam, ili 100, ima tamo piše koja tačka, sam iz vojske, znači nesposoban za vojsku zbog te noge. U slučaju rata ja trebam da branim žene, znači imam vrlo težak zadatak. Tako da Medena se molila Bogu u istom pravcu kao i Mimi, u pravcu isto kao vama, Rusije, Moskve. Gledali su na čika Putina i molili se Bogu. I sam Petersburg. Znači, šta sam te reći? Kahva se kuva, kako sam vam i rekao. Malo se staje cimeta i ne loše da ima malo neba. Ovaj šećer domaći ne valja ništa, to je teški otrovi. I to sad hit u Srbiji, ovo mi je poklonio druga, to su specijalne neke unutrašnje substance koje daju aromu. To je jedno jastuče, ono se stavi tu se staje glava, unutra ili kad sedite, sednete na to. Znači, za više namena ima i za masažu, staje se oko ramena, masira se deo na rameno koji boli. Znači, izuzetno nešto je na ovo. Znači, to mi je on poklonio za rođendan. Nije loše da nosite vunenu, vunenete, nije loše da nosite vunenu kapu. Pa, nemojte da se prevare, mora biti čista vuna. Vidite, čista vuna. Vidite, po mogućnosti ćete crvena boja. Znači, jednostavno. Ovo nije loše da imate, jednostavno da naučite očenaš. Nije sramota ne znati, ja sam prije 5-6 godina 7 naučio očenaš, ceo, kvalitetno, i nikad nije sramota da se nauči. Pa ni u 50. Nije sramota. Sramota je lagati, krasti i ne davati sirotinji pomoći siromašnim životinjama. E to je sramota. I biti sebičan. To je velika sramota. A najveća sramota je biti lažljiv. Ko te jednom slaže, uvijek će te slagati.
Ko te dva put slaže, nikad više podvuci liniju, nikad više s njim dijalog. Samo ćeš ti to ono ti tvoja duša ulaži. Zašto? Zašto da ti tvoja duša ulaži? Zato što neko laži, ne dozvoli to sve. Znači, evo, sad smo palili internet, sad ćemo se preselimo tamo. Vidite, ćemo tamo se preselimo, internet. Vidite, ovdje se kuva čaj, uvijek nekakvim posudama, znači, nije pošto mi čaj pijemo od bombardovanja. Zato što se izvori truju. Nas nisu bombardovali zato što nas vole. Ne, pa ko ti šalje bombe što te voli? Sad taj što te bombardovan te šalje kao je dođi u našu uniju. Jao, kako naivno, Bože, nemojte tako biti ljudi naivni. I to je moja jedna zaštitna minđuša koja sam ja kod naše braće Kine zakupio. Oni su Bruce Lee-evi potomci. Mislim, ne potomci, već preci. A neki možda i potomci. Bruce Lee, ali Bruce Lee je bio ženska roša. Evite, ovo je internet, stari XP, znači, ja se ne puno to štiti, mi je bitno čime, pošto ovo hakeri gledaju, ne bi ja to baš puno u detalje. Otvorite lepo Google Chrome. Kad otvorite Google Chrome, tu imate gomilu zaštita. Zašto zaštita? Pa zato što Telkom Srbije vam je toliko pouzdan i Radujko, koji je napređen u novo radno mjesto. Otvorite svoj profil na Google i to gdje mu upozora kao nešto baterija prazna. E, kad otvorite svoj profil, pogledajte ovdje pisma, vidite da su vam pisma hakovana, vidite meni su nisu ni hakovana. A znači, skoro će lepo vrijeme. E, meni piše čovjek iz Afrike i piše mi Stefan Hajler. Stefan Hajler se našao problem. Zašto se našao problem? Zašto se čovjek problem pogledaj? Ko čovjek se prepozna, sad će vam reći gdje se on prepozna. On se prepozna, Stefan Haller se prepozna, znate gdje? Stepančić se prepozna, čovjek čuljak se našao, vidite gdje se on našao prozva. Sad ćete vi naći na mom profilu Google Chrome, gdje se nije se sigurno ovdje našao prozva. Ne, njega je lako ubiti, trojica ga ubi u šupi, sinih agenata. Nije se pronašao kod japanskih samuraja, ne, ili kinesko-ruske armije, ne, ili kod Kačiše koja je Hitler očitao lekciju, ne, niti ovdje kod gospodina mister Noa. Ne, nije se on tu prepoznao kak, ili kod Spetnaca, ne, ili ovdje kada, vidite kako Putin, ovo je lekcija za gospodina Vučića, vidiš Vučiću, ti hoćeš 300.000 dinara, a ovaj, on te pare ima. Ali on se ne boji da natara ovog da 50 milijardi eura potpiše u ruski budžet, a koga si ti natara da 50 milijardi u potpiše? E, moj Vučiću, ne buj zemlja se ti i on. Veš, on je Deripasku natara da potpiše šta kaže? Putin, ten, Deripaska, da potpiše ugovor. Odi malo na Google, jako upiši tamo, vidi šta Putin i kako Putin se bori protiv svojih bezobraznika. Ti, mnogo su jaki, a šta si ti? Ti nemaš saj, ti nemaš ništa. Šta je ovdje Putin? Ovdje Putin celo Nemačko jede mamu. Ma daj, nećemo se igrati žmurke. Znači, ovo su vam neke pesme, rusko-srpske, britanske, nevite, ovo britanski sastav peva na srpskom, na Exitu i tako. Ovo Julio, čak i Julio Iglesias peva tamo daleko, pogledaj. To nema nigde, mislim. Srbija, ja vama kažem, najstarija zemlja na svetu i jedna od najškolovanijih. Samo što budala se guraju u vlast. Oni koji dođu, pa se kaže, ja ne znam. Ja znam ministarstvo nauke, oni meni kaže, ja ne znam. Pa šta ćeš u ministarstvu nauke, primaš platu, a ne znaš nešto da radiš. Aj, gospodin vežba, bre, on zna da ćeš vlada bežati preko Lamanša, ali Britanci će ih tamo dočekati. Pa on vežba da juriš vlada, bre. Ne znam da ga poznajem, koga on liči. Ajde malo, nije loše, slušam muzike ujutru, da se malo razbije tu negativne emocije. Pa da, ko bi mene skriptirao ako ne švade. Vidite, neće mangupi. Ne vole mangupi da se ja radim. Vidite što su, vinium, bez vidubje, ma, vinium ti ubdjetuje, da ne kažem šta. Jedno ću vam reći, švabe su najveći zlotvori
iz kriteriji www networka. Www network mora da se otvori novi, bez šala, vidite, oni su meni zaglavili da ja nemaju pojačan ton. Znači, to su jedni fašisti, znači naši fašisti. Oni, vidite koliko mene zezaju sad u Srbiji, šta će tek biti u Evropskoj uniji? Šta će vaše deci raditi? Razmislite se ljudi, pa nemajte ste naivni, bre. Ima decu da vam gurnu orgije pedofilske, bre. Uništit će vam decu, uništit. Nećete prepoznati, rođena deca će vas ubijati. Evo aba, mani, mani, mani. To vam je Evropska unija. Znači, EU target. Ima je target novac, interes. Nije vama, njima target to što oni vole Srbiju. Evo, pogledajte li dve gospođe. Jesam nešto pogrešio? Hajde neka mi neko kaže šta su ove dve gospođe uradile prema ovom siročadi u Africi. Da li se smanjila broja umrlosti u Africi, stopa SIDA ili se povećala? Da li se njima pare smanjuju u njihovim kućnim budžetima ili povećavaju? Sve nešto pogrešio? Znači, welcome, dođite na moj trafi pa ćete vidjeti. Ovo vam je slikčica. Znači, ovo vam je jedno japansko drvo. Ovo vam je jako skamp kompanija. Ovo je ruski savjet, on sedme i sve može. Oni sve mogu. Naši ništa ne mogu. Naši kažu, oni su mnogo jaki. Te dve gospođe se ponavljaju. Evo pogledaj. Evropska unija kultura. Ovo je kultura Evropske unije. E, ovo oni nama nude. Ovo ćemo mi da vidite ako uđemo u Evropsku uniju. Znači, svi oni koji hoće da uđu, oni imaju pare da se od ovog zaštite. Ali neki ne, neki će biti ovi pogođeni. Ali od ovog se niko u Evropsku uniju neće zaštiti. Vidite, ovo je običan narod. E, običan narod Evropske unije. Nemojte misliti da oni bolje žive. Pa jedno tamo štrajkuju poljoprivrednici, zašto? Zato što super krupni poljoprivrednici su im uništili one kredite koje su uzeli sa ceo život moraju da vraća. Znači, to je taktika. Dam ti, pa te posle ceo život zezam. Kao mafijaš, da ti džip, ubiješ nekoga i on te stvarno tera da ubiješ dalje. Tako je Evropska unija, tom taktikom. Uvuče te da uđeš u nju i nikad, brate, da izađeš. Priča se da Rusi dolaze, ja sam to, a eto vidite, skriter me onemogućava, na dušu mu bilo, znači ko drugome jamu kopa, samo i upada, to je stara narodna, Janik me zanima da li Švaba sluša neki muziku u Bavarskoj, da li neki Švaba sluša Danske Deutschland, ma baš me briga, mene samo briga jedno, okani se bre mene, to mene briga. Znači, okani se mene, ja ne želim u Evropsku uniju, ja želim u uniju sa Rusima, Japancima, Kinezima, ljudima koji su dokazali svoje ekonomije, Brazilcima, brazilski premijer 700 milijardi eura, Dilma poklanja gospodinu Obami. Spašava Ameriku. Ja da se ne družim sa ljudima naprednim. Čestitam i novu godinu, zovem 40 dana u Brazilu. Ne, gospođa koja je šef ovoj ovde Brkatoj, zove na druženje dece Amerike 20. augusta. Michelle Obama, jedna predivna crnkinja, divne duše, kao gospođe kraljica Elizabeta. Znači, tu su neke lekcije, pogledajte malo te lekcije, vidite ovde kažu šta se sprema, šta će vam se spremiti, kakav novčani udar. Pogledajte malo te lekcije, nemojte se lenji, brate, pa nemojte sam tim gledati, pevati, pa ono, fazonu, ja ću fenem, baš me briga koji problemi dolazi, jer ja ću se udrogiram, pa to je najlakše se udrogirati. Daj malo nešto da uradimo zajednički. Pogledajte ovo. I šta ima da komentariše ovaj lik? Pa sa njegov komentar. Saja Aga. Pa sa Srbijom vlada i Agija. Kaže, e baš liči na pokojnika sa Svemira. Znači, još uvek muslimani razmišljaju o drozi, pokojnicima. Gde su? Koje su oni priči? Pa, sada i mene tu nešto uči. Pa sa Svem uči, moj bajiću. Kako da mrziš historiju i islam. Pazi, on je našao da ja njih mrzim. On je normalan čovjek, ja njih volim budala. Vrati se mozgom u istoriju 500 leta. Turci su Srbijom
sve znaš, Bolan, da nisu krvni naslednik kakvog turskog, nisam krvni naslednik. On nema pojma o selu Bajić pred puta Ražnjatovića na ulazu u Cetinje. On nema pojma ko je ovaj čovjek. Ko je čovjek anđeo za sve Turke i njihova sve serija. On je anđeo, Boži anđeo, došao da napravi reda. Jedan divan, predivan, human, hrišćan, koji zna svakom svaku da odbrusi, svaka mu je na mjestu. Jednu reč u životu ja nisam čuo od njega pogrešnu. Jednu pogrešnu reč. Ni David Pasko kad postraja. On je anđeo čovjek, šta je vama ljudi, nemoj se zaluđujete, ej, nemoj da prodajete dušu za pare. I to je ovog čovjeka, da sam ja pre godinu dana odužao moje majke. I to je od srce. I to je od srce. Ovo srce je otvoreno za svakog čovjeka u kosmosu. Ne postoji čovjek s kojim ja neću popričati, popit kafu i poljubiti ga. Ne postoji. Crni ubica da... Pa kod mene je spavao ovdje Bog, nek me sad ubije. Kudra mena koji tvrdi da je ubio 700-800 ljudi do 1000. On je spavao dve noći, bre, došao kod mene da večera. Nudio mi se da ubije mog pokojnog tasta koji je umro. Konji ga ubili, koji mi je pokrao decu. Zašto mi se nudio da ga ubije? Pa kaže, kad je toliko zločin napravio prema deci tvoje duše, rekao, pa šta? Ja sam to zaslužio. Svako treba da guta kolač svog greha. I moram lepo. Da sam zaslužio, nisam čuo Bogu da sudi. Ali ja nisam da pusti jednom ubici da ubije još jedno, ali sam rekao, ne. I onda on, na kraju suzama zaključio, kaže, a znate kako smo se mi upoznali? Mi smo se upoznali na čudan način. Tako što mi smo se upoznali, on je u autobusu bio neraspoložen, dero se nešto, ja sam ga pitao, šta, išao sam iz Beograda, što si nervozan? On kaže, nema nas kudra, više svi smo pobijeni, granata je upala, ubila mi tatu i mamu, dva brata su mi muslimani zaklali, i tako, mene su čak hteli zaklati u specijalnim jedinicama i tako to. I šta se dešava? Dešava se sljedeće, znači da, ajde da se malo vratimo da vas nasmejem baš, mislim, da se vide političari u Srbiji šta radi. Kad upucate Bajić Živku, kad upucate slobodno, otiđite da vidite šta rade ova, gospodite sad, ovi ne daju skriptama da se vrati. Jako vole da vas kontrolišu na internetu. Kad upucate Bajić Živku, znači samo skriptom latin, mislim zapadnim, nemojte taj kao pravo, sasno, svi neki pravoslavci, u zadnje vreme svi su neki veliki pravoslavci, mani me, molite, mislim, gde su do sad bili. Vidjet ćete mene, vidjet ćete Marisu Majer koja je otišla da bude direktor Yahoo kompanije kao neki intelektualac, ja ću ispitati koliki je i vidjeti, ne vidim da mi se javlja, znači ona nje nije baš stala siromašnih zemalja, kraljica Elizabeta je jedna divna duša, vidite ovo je moj tim, znači ovo je moj tim koji ja predlažem, pogledajte taj tim, ajde da pogledam malo kad sam već kod mojih slika, znači u tom timu, znači vidite, to je na jednom od mojih blogova da su mi hakeri obricali pozdrave, mene mrzi da vraća, je Dilma Rasel, ovog znate čovjeka, njega dobro znate, pa se Indija i Kina, znači Rusija, Japan, Kina, Rusija, Pakistan. Sreća celog sveta, prva meta i prvi cilj. Norveška, Stoltenberg i Putin. Ovo je neki japanski, ne znam tada da li on sad ostaci, ali uglavnom Japan. Crna Gora, bez koje nigde i ništa. Zašto? Zato što Crna Gora jedno slovo pogrešno izgovoreno odgovaraš. Nema tamo šale sa biznisom i šale sa... Tamo se zna svašta šta ko radi. I naravno, moja malenkost, Živko Bajić. Živko Bajić, da. Kao? Mentor. Šta znači mentor? Ja sam čovjek koji će se uveriše, a oni ne prihvataju ili odbacuju sugestije. Ništa u tom nema biti loše, biti mentor. Etno tima sveta. To je jedno etno tim. Ovo su neki lusteri koje sam ja dizajnirao za virtualne svetove. Ovo je anđeo ruski, koji sam ja dizajnirao. To je neki moj igranje dizajn, da kažem od 1 do 10, 1 plus. Zašto? Pa neću vrhunski rad, ako radim, desit će mi se ko sa vodom vodom. Voda, produkt su mi ukrali, to su mi ukrali braće Đorđević, to je jedan od braće, da li on ili njegov menadžer, neću da ulazim u detalje, uglavnom to treba da ide u budžet Srbije. Mi tražimo par. To je Runijev tim. Pazite koji je Runijev tim. Ovih 1000 eura je vam poznato obećanje od ovog gospodina. On mora obići 1000 eura.
Molio bi kad je već stavio ovu značku Srbije, ove dole značke nećemo, pošto žuri u tu uniju, Srbija, politikans, 2012-2050. Ovo gospodine isto nećemo diramo da ste se ga napadali. A, jer unija znate. I on stavio, vidite, on stavio srpski grb i on nam je rado 2050. da kaže, tražimo pomoć u novcu. On planira pravi put do Plutona, pa mu treba za to toliko puno para. Eto, toliko, ovo malo se nasmete, da vam ne bude samo tako, eto. To je jedan mali kolaž, ja se izvinjavam ako sam nekog povredio. Znači, nikog ja nisam, i ovo može nekoga povredio, pogrešno protumačio, znači ovo dvoje rukuju se. Ljudi, vidite u crkvicu. Ta crkvica je u mjestu da sam se ja rodio, ja neću sve ono otkrivam što samo nalazim, nije bitno. Ovo je u Rusiji, ovo je poljubac dva anđela. Inače, ovo sam vam ja radio dizajna, to je od 1 do 10 minus. Znači 0 minus. Znači sad tako nisam ne stavio svjetlo. Mislim, neću sad da vas učim dizajnu, Bože, ja sam najloši dizajner u svijetu. Ovu ženu znate, ovo je njen kolač koji se zvanično nalazi. Tako da, ja ovako već ljude hoću da vidim. Uveče na plažu nas mene vesele da pravo leto imaju. Vidite ovo. Ovo je jedna kompanija koja ja verujem, odrade uvozni panel, mislim, to će ja već sa direktorom kompanije, ovo su neke moje lekcije, vidite, ja tu držim neke lekcije. Ovo je gospodin koji je za mene profesionalac broj 1, on i Milo Đukanović za mene na numera uno profesionalci. Što znači profesionalci? Znači, ono što kaže, to i ispune. Znači, plus u Crnoj Gori, sad ću vam iskreno reći, ja sam upoznao, verujte mi, Boga se kunem, Bog nek me ubije sada. Upoznao sam, sad ću vam reći. Vidite, znači kad upišete Živko Bajić, naći ćete šta je aktuelno. Sad sam ja skoro objavio nešto što je hit. Vidite u ovom kabinetu gospodina Mr. Noa. Vidite, ovo je moja slika iz Stojadina koja je specijalno dizajniran. I našao se pametni policajac Novog Sada da mi kaže imaš li ti dozvolu za to, bio je tad pijan. I naravno, moj umetnički rad je natero da se stornira. A posle godin dana, ili posle, na da, posle 5 dana mi se izvinjava, ili je Gordana ga dresirala, ali se izvine. Zašto? To što Gordana ima dušu, a on je samo jedna mašina za izvršenje zadataka. No, da mi kažemo ovako, kad mi to već sve upišemo i to, mi sad idemo da pustimo jednu lepu pesmu, jednu divnu pesmu, a mi ćemo tu pesmu dobiti na kanalu mom koji se zove Bajić Živko. Znači ja se ne krijem, otiđite na YouTube. Nećete sresti osobu koja će upisati svoje ime, a imati kanal. Moj se kanal zove Bajić Živko. Vidite, neće joj zove, Sicilijano što se zove Bajić Živko. Zašto? Koga da se bojim? Ja se nikog ne bojim, ljudi. Ja se ni dragog Boga ne bojim. Ne, zašto? Pa Bog nas voli. Bog nije zločinac. Vidite, to su moji kanale. Ovdje gore na uplotu su vam lekcije. Kad se ovdje kaže vidi sve, vidjet ćete, znači, ići ćemo na jednu pesmicu koja se meni posebno sviđa, a to je ovdje, ona, u Svet jedno srce, ona je tu, ako neko nije izbrisao, treba da je tu, ona je skoro uplodovana, neko je nju, vidite, neko je nju i meni nju stornirao. Znači, ja ću morati ovdje se vratim, ili što? Što, brate? Pa ja ću njom, brate, da ponovno pusti. Pa nisam ja to. Znači ovako. Znana. Pa ima da je čuje makar dva puta. Evo, to je to. A ne možeš, brate, švabu da mi zabraniš. Ovdje nećeš skriptirati, ovdje je zaštićen YouTube kanal. Ekipa YouTube. Pa ko to kaže da Rusi ne dolaze? Dolaze! Priča se, priča da Rusi dolaze, priča se, priča da Rusi dolaze, priča se.
se nisam...